Emisija Šetam i pričam uživo iz Jagodine, vidite, da nije bilo ovo pitanje, da li bi sve postojalo ovo što se sada otvara ove nedelje. Evo vidite Natašu Nedeljković, koja će u neku ruku da mi bude gost emisije Šetam i pričam, ali sam ja gost u ovoj teretani. Nataša, pre svega čestitke na ovom zaista lepom i velikom poslovnom uspehu. U Jagodini pre možda, ne znam, sat vremena ima to, otvorena je jedna, da ne kažem jedna, nego najbolja teretana, ne u Jagodini, nego u ovom delu našeg podneblja, Pomoravlja. Hajde da ne idemo dalje. Pa dobro, trudili smo se da nešto pružimo ovom gradu malo, da ima bolje, da ima bolje uslove i tako. E sada, ova teretana, ja sam prolazio dugo ovde, ovom ulicom, i pravila se, Boga mi, onako temeljno. I, da, da, studiju. Uvijek sam pomislio, kada se ovo ovoliko dugo pravi, onda mora da je neka ekskluziva za nas. Pa dobro, gledali smo, pa smo pazili na svaki detalj, a malo smo imali problem sa stravama, sa dovozom, pošto su neki taj hoist i taj matrix, neki su iz Amerike došle, neki su iz Nemačke i tako to, ali eto, napokon evo sad je stiglo sa malim kašljenjem. Da, da te zamolim da samo malo prošetamo, a vidimo već gosti su došli ovde, da malo prošetamo sad koliko ću ja uspeti sa tobom vežbači koji već vežbaju, idu pod teretanama, oni već sami znaju da prepoznaju razliku i u kvalitetu i sam. Trudili smo se da ljudi ne bi čekali. Znaš, ono, dođu 5-6 njih pa čekaju, mi smo stavili sve duple neke stvari da bi mogli da svi odvežbaju i da ne dobe vreme u čekanju. Kapacitet ovde, ne može to da se kaže baš u svakom trenutku koliko vežbača može, ali može dosta. Može, dosta, kao što sam vidiš, dosta sprava ima. Ja sam rekao da nije bilo onih diploma i onih silnih takmičenja na kojima je bio Sale Vuksanović. Pitanje je da li, kako je došao uopšte, dobro, on se bavio i dalje u ovom sportu, kako je došao uopšte na ideju da... Moj muž inače voli da ide u teretanu, tu jedno vreme se bavio bodybuildingom, ja vežbam rekreativno. I onda u nekom momentu, pošto se on bavio nekim drugim poslom, to više nije bilo isplativo, a evo je da mu malo došao preko glave. I onda se odlučio na teretanu, pošto to voli. Dobro, izabran je pre svega veliki prostor, koji zadovoljava neke te uslove, da kažemo da je ovo jedna od najsavremenijih teretana u ovom delu Srbije. Niste hteli to da stavljate na nekih stotinak 50 do 100 kvadrata, već zaista ste izabrali prostor gde ima u stvari onih mašina koje zadovoljavaju sve neke... Mašine smo se potrudili, ali najviše smo se potrudili za, na primjer, sočionice. To ćemo da pogledamo. Da budu onako prostorne, jedino što nismo imali mogućnost toga, na primjer, tih tuševa i to. Ali dobro, ko zna, možda kroz par godina nađemo neki još veći lokal, pa stavimo i to, nikad se ne zna. E sada, malo ćemo o pravilima ponašanja vežbača ovde. I ono što je, što prati ovakva mesta, to je, Nataša, da ima ljudi koji će raditi sa vašim komitentima, to je sa onima koji, evo sada, pre svega ovo, malo sam se... Da, za čekiranje, da. Da, to je čekiranje sa narukvicom, da uplatite da mesec dana, pola godine, godinu. I svaki put kad se čekiraš ili očekiraš, jedan trening imaš manje. Da. 5 dana pred isteka stiže poruka koja obaveštava da vam isteklo ili nije. Da. Evo sad da ćemo... I to kad se čekira, uđe se tu, i onda idemo dole. I ovo je lako savladivo. E sad, evo, imamo ovde i... Da, ovo je program uživo, dakle sve to trpi
nema nikakvih pa dobro, vi svi znate da moj pokojni stric Nedeljković Radiša Ziza. To sam teo da kažem na kraju. I samim tim što sam rekao Nataša Nedeljković odmah asocira na jedno boksersko prezime, da. A svi znamo ko je bio Radiša Nedeljković, moram da kažem i Ziza. Da. E, tako da, tu imamo jedan mali prostor. To je nešto što za ljubitelje, eto, malo tog džaka da udari. Da, ima tu malo i simbolike, znači, što sve mogu. Pa da. E, dobro. Znači, ovo su sve presurje koje ste vi morali da zaista odradite. Da, ovo sve, da. Jer ovo da. Nije bilo te namene, nego... Eto, prostorno, isto se čekira, oslobađa se koji je slobodan. Veliki su ovi... sandučić, imate i čiviluk, znači ima prostor baš za sve, može se sedne, da se slikaju, pošto svi vole da posle treninga... Da vidje koliko su napredovali u svemu. Evo imamo i ovde, tako ta objašnjenja. Da, oni će... Pravna, isto smo stavili da se nametaju drugi vežbači, da se... Šta koristiš da vratiš na svoje mesto? Mislim, to je neka kultura ponašanja. Da. Ali mislim da to neće da ima problem, zato što mi ovdje... Evo idem ja ispred tebe da... Što bi se reklo, u gradu su mahom svi sportski orijentisani i znaju tu kulturu ponašanja. Da. Ovdje je ženska, potpuno ista kao... Da. Ulazimo u... E, tu su... Za trenutak smo bili van programa da pogledamo ovu salu za fitness, ali internet je rekao svoje, međutim... Funkcionalni fitness, funkcionalni trening može da se radi, za svakog ima po nešto. Da. Znači, kada počinje upis, Nataša, danas sutra, je ono svečano otvaranje, da. Već... Sutra premijerno od 8 sati ujutru sati, do 22 časa uveče i nedeljom radimo 12 do 8. A i nedeljom? Da. Znači ovo sad samo što je otvaranje, inače radi se i nedeljom. Evo čoveka koga smo pominjali. Da. Sale, moramo malo da se izdvojimo. Ovamo, može, da, naravno, možemo tamo negdje da je malo tiše. Da, mi smo i dalje malo u programu uživo. Dakle, Saša Vuksanović, Sale Vuksanović je čovjek koji je posle koliko godina i bodybuildingom odlučio... Bodybuildinga što se tiče takmičio sam se 2017. 2018. godine, možda nešto kratko 2019. godina. Posle toga sam se povukao zbog posla i zbog nekih privatnih problema. Tako da ovo je bio moj san da ostvarim. Nisam hteo ranije da otvaram ni jednu teretanu. Jer sam gledao to da bude nešto jedinstveno i nešto na nivou, nešto što nema na ovim našim prostorima ovde, tako da odradio sam. Kako si birao sprave? Sprave? Uvek, pazi, iz godine u godinu. To sam išao što se tiče sprava, neka najnovija generacija sprava. Trenutno su u pitanju, može da vidite, evo, možemo ovde, na primjer, ovu spravu. To su neke Matrix generacije, najnovije, koje imaju... brojčanike, evo ovdje ćemo malo da se izdvojimo, imaju brojčanike, zadnja generacija sprava Matrixa Ultra G7 linija, ova je sprava za triceps, koja samo trenutak, da vidite kako to funkcioniše. Ti kao čovjek možeš da objasniš ovo. Jedan, dva ponavljanja, tri ponavljanja, znači broj ponavljanja, za 9 sekunde sam uradio, za 10 sekunde 4 ponavljanja, broj pauzu među ponavljanja, krećemo od početka, nova serija, kreće od nule, 1, 2 ponavljanja, 3, 4, ovo je pojačao muziku, DJ Vlaja, ali dobro, nadam se da ćemo se čuti, Vlaja je baš pojačao muziku, to jest, što se tiče sprava, znači imamo bukvalno za sve partije mišića na pinovima, a tu je za onih što vole malo te žive tegove. Matrix isto, zadnja generacija. Matrix to je zastupnja. Da. Plit, Loder, Magnum, tako da su one na pločama, tako da bukvalno su sprave duplirane. Bukvalno, kada bude neka zauzeta sprava što se tiče pilona, znači može da se prebaci ovdje da radi na živim tegovima, tako reći. Da. Znači, dobro, ovamo su nam... Ovdje nam je, ovamo su nam dva half reka za čučanj, jedan je sa platformom, jedan bez platforme, dva seta bučica,
ovaj, tu je Smith mašina, ploča ima dosta. Što je ovaj, zaista bitno da, da veliki broj vežbača može da, da obsluže sve ove sprave i da, da nema, nema mnogo čekanja. Nema, nema gužve, nema, nema čekanja na spravama, tako da ima za svakoga, znači, Sale, koliko možda se primeti, ovaj, dosta, dosta si klimatizovano. Posvetio pažnju klimatizaciji. Yes, to je na mesto broj 1. Znamo, evo, pazi, sada je temperatura 30 i nešto stepeni. 23 je ovde sada trenutna temperatura. Znači, to je neka, neka, ajde da kažemo, radna temperatura da, ali za vaš... Za upravo to, da. Tako je. Ovaj, što se tiče klimatizacije, sve urađeno industrijskim klimama, znači tri industrijske klime sa velikim tunelima, znači to se vidi, takođe klimatizacija, takođe dole je urađena ventilacija, da li ste bili dole u prostoru gde su sačionice? Nego internet nešto loži, pa smo morali da što pre odemo iz, tako, da, iz za fitness. Što se tiče dole je odrađena u sačionicama ventilacija, ventilacija je određena i u fitness delu, gde će se obavljati fitness deo za žene, ovaj sala za žene, tako da bukvalno... E sad ovako, to je nešto ukratko što ti, mogu reći. Ti si čovjek koji, koji će biti ovde normalno, ti sam i vežbaš. Međutim, da li će to, da li i već imaš nekom na kome ćeš ukazati poverenje da radi sa, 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 tvojim, sa tvojim klijentima? Naravno, bit će ovde dve devojke koja će jedna raditi personal, dok druga devojka radit će i personal i fitness. Ovaj, dok bit će jedan dečko koji će raditi personalne treninge, takođe ja bit ću sa njim, što se toga tiče tog dela rada, tako da je to to za sada. Jesi zadovoljan kako je završen posao? Jesam, jesam. Kako to trajao je dugo, znači... Jesi imao predstavu kada si krenuo da, da sredioš ovaj prostor? Ja sam imao viziju, imao sam. Da će ovako da bude velelepno i da, da, evo, sa spravom hvalimo da je to jedna od najboljih teretana u ovom delu Srbije. Hvala. Ovaj, što se tiče tog dela, ja sam imao viziju, znači što se tiče otvaranja teretana i svega ovoga. Ali nisam ni ja zamišljao da će to toliko ovako dobro da izgleda. Znači, ja sam prezadovoljan što se tiče samog prostora, ambijenta, znači, sprava, naravno, svega. Kad se ovako nešto uradi temeljno, onda ne treba sumnjati i u posao, to jest u onu povratnu varijantu. Isto da nagovestim što se tiče kardio programa, podrazumeva imamo pet traka najnovije generacije XC sa LED ekranima, tačovima, ovaj, takođe imamo dole, da ne idemo dole, je malo jačna muzika, dole imamo stepenice, imamo... I uglavnom ono što je, evo, Matrix, Matrix, da, Matrix, da, da. Ne idemo dalje od Matrixa. Upravo to. Jedino što imamo taj free weight, ovaj, taj Hammer Strange, ovaj američki brand, to je što se tiče ona half reka, dva čučnja, što se tiče ovih klupa benđova, tako da imamo nešto i od američkih stvari. Mislim, ja sam u ovoj emisiji normalno, ajde, nekad nismo trčali, ali sam samo teo da, da, da načnem malo, da, da zagolicam ljubitelja ovog sporta šta se sve ovde nalazi. Međutim, njihovom posetom ovde, ova ulica, ja nisam ni rekao, to je ono Dositejeva, tako? Da, da, Hajduk Veljkova broj 17. Nekada, ovaj, je li tako? Da, Hajduka Veljkova 17. Od, hajde da, da, da to upravo, od Ratka Sodačije. Od Ratka Sodačije. Koji vodi ka Pijaci, da, da, da. Upravo hajde to mi ja godinci znamo i prevodimo našim ovim... Bukvalno to sve, naši, svi da, znaju, da, da. Sa desne strane prvi veliki lokal, sutra već od 8 sati ujutru do 22 uveče, da pogledaju, ovaj da dođu. Teretana će raditi i nedeljom, da nagovestim. Trenutno bit će od 12 do 7 uveče nedeljom. Znači, najverovatnije mi ćemo i produžiti to radno vreme, vidjet ćemo kako će vežbači, da li će to zahtevati ili ne, prilagođavat ćemo se njima, članovima i tako da radit će svakog dana, što je veoma bitno. Save, još jednom pre svega ti se zahvaljujem što si mi omogućio da, da ovoliko uđem u suštinu ove tvoje teretane. Želim ti puno uspeha u, u poslu, kako si bio, kako si bio sportista. Tako sad će neka... da se vratimo polako u formu. Da. Bio je to Save Vuksanović, a ovo je bila najnovija i... Beast Gym, teretana. Eto, čuli ste, kad gazda kaže kako se zove, onda meni ostaje samo da kažem da je to to. Hvala.